I pozdrav ljudi, ja sam Uroš, vraćam u novi video. Danas ćemo da radimo reakciju na pesmu Čokolada, ali ćemo svaki put kad Ana kaže čokolada, polijem se vodom. Inače, tu je moja sestra sa mnom, Nikolina. Opa, Nerođena. nerođena sestra. Pa, možemo da idemo Krenemo. u video. Znači, ljudi, evo, krećemo. Kontaktno. Da ne mokrim, pazi. Dakle, čokolada. Znači, jebam. Znači, moja sestra nešto radi, ne znam šta radi, ali... Dobro, tu ima mi peške. Ne, daj meni. Trebamo mi peške. Ne mogu da prođem. Moja sestra ti je to čuo. Idemo dalje. Kašni. Ne znam šta je to. Misliš, nije suđerasto, nego plastično. Pa nije suđerasto. Ne,
Dobro, idemo dalje. Ali kukanada, ali čor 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 čokolada. Čokolada. To sam iz Zokija. Pesma. Zbog devojka. Što se mokra? Uki, ne mogu ziš kada. Ne telefon. Čokolada. Joj. Ali treba ti kod? Odmah. Ajde, otvorite vrata. Znači, ljudi, ovdje sam dođeo jedan klip, presukao sam se. Znači, ne mogu više, ovo je stvarno nepodnošljivo, hladna voda. Ne znam, boli me glava. Znači, subscribe-ite se, lajkajte video. I ništa, vidimo se u sljedećem klipu i pozdrav.